ഇതെന്ത് ശീഘ്രം നാപ്പല്ലും ഇതുമോ Джейсоне, да ви желиш неку храну? Джейсоне? Де Джейсон? Джейсоне? Джейсоне? Де Джейсон? Да ли Джейсон на полю? Хайде да го потражим. Джейсоне? Джейсоне? Джейсоне, где си? Tamo je! A tu si, Jasone, svuda sam te tražio, nisam znao da si napolju. Malo sam se igrao napolju. Jasone, ako želiš da se igraš napolju, to je okej, ali moraš prvo da pitaš da li možeš da izađeš. Okej, tata, mogu li da idem napolje, molim? Naravno, Jasone, samo vodi računa kada voziš trotinet. Kako je lep dan. Jasone, Jasone, stani! Jasone, Jasone, stani, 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 Jasone, stani! Zašto? Ukoliko želiš nešto da dohvatiš, treba da tražiš pomoć od starijih. Okej, izvini, možeš li mi pomoći da dohvatim loptu? Okej. Ja ću. Jedan, dva, i to je to. Izvoli, Jasone. Hvala. To je sigurno. A korišćenja ovoga nije. Hajde da gledamo Jasonove vlogove. Banana. Fiu. Ne. Ne. Kako je vrućina. Treba da otvorim prozor. To boli. Hej, Jasone, šta se desilo? Au, moja ruka. Jesi li okej, Jasone? Da. Okej, znam da si veoma jak mladić, ali treba starima da ostaviš otvaranje prozora. Okej. Super. Vreme je za muziku. Jasone, smanji muziku, molim te. Novac. Novac, novac. Ovo je jedan, dva... Tri sa dinara. Pa, pronašao sam novac. Idemo. Da proverim novac. O ne, izgleda da sam ga zaboravio. Da li mi je ispalo ovde? Gde? Hej, Jasone, da nisi slučajno našao moj novac? Da, pronašao sam novac. Da li tebi pripada? Da, to je moj novac. Okej, izvoli. Hvala ti, Jasone, pošto si tako iskren, daću ti napojnicu. Hvala. Hvala tebi. Igraću se na kompjuteru. Pa smiješno. Baš sam gladan. Poručit ću hranu. 2, 1, 5, tako. Halo. Halo.
Onda, želim da poručim hranu, molim. Tato, čujem? Da, želeo bih Jasone. Da poručim. Jasone, šta to radiš? Naručujem hranu. Jasone, ukoliko želiš da koristiš telefon, moraš da pitaš odrasle. Nisam znao to, izvini, Alex. Pa, to je okej, okay, Jasone. I šta želiš da naručiš? Želim sushi. Okej, okay. Da li možemo da dobijemo dva pakovanja sushija, molim vas? Da! Da! Društvo, lajkujte i pretplatite se. Odmah! Ćao!